Ova dvojica mogu srušiti Hašku optužnicu. Charged by the Hague tribunals for war crimes. Prilazi, pozaću! Što ne reče da si lud? Kako da se ne mislim? Jest velik, ali manje nego što se reka. Kako se zoveš? Daj piveš. Posao se proširio. Nije ovo film. Ne šelji nas u Hag, ja ću vam tamo sve reći. Pardon.